Послан представника удружения «Я вам то прийду» да приузну уговору с проводжением Яну Гради за проект «Средивані села». І я вам то Предприятие «Комуналец» за приузимане 3 уговора за реализацию проекта «Уредение местной заедности Танас Корайч», «Уредение градского стадиона и стадиона единства» и «Уредение села Темска». Чите много посла. Predstavnik udruženja Romkinje sa sela za projekat uređenja javnih površina. Predstavnik udruženja za ekologiju GIA za preuzimanje 3 ugovora za realizaciju projekata uređenje Berlovske KPF2, uređenje inkluzivnog centra u Pirotu i sela Veliki Jovanovac i Stanovođenje. Nova perspektiva za realizaciju projekta održavanje i obnavljanje infrastrukture u Persijani i Rupištu i Djeltaš. Predstavnik udruženja Roma Acinkani Cigani za realizaciju projekta uređenja i održavanja romskog naselja Rasadnik. Predstavnik udruženja žena sa sela Temštanka za realizaciju projekta uređenja i razvoj turizma u regionu Temske. Zaživajte turizam u regionu Temske. Predstavnika predstavničke radnje Pixi za realizaciju projekta uređenja mesne zajednice Zabor. Ne, imaš jedan. Predstavnika regionalne deponije za realizaciju projekta održavanja i uređenja javnih površina od nadležnosti u selima grada Pirot.